Bora, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Ovog jutra razgovaramo sa profesorom Pirotske gimnazije Ivicom Panićem. Pričamo o stručnom usavršavanju. Oni su boravili u Višiju u Francuskoj, centar za učenje stranih jezika. Svakako više o tome, profesor Ivica Panić. Profesore, najpre dobro jutro. Dobro jutro. Evo da čujemo koliko profesora gimnazije je bilo, ko je sve bio sa vama i kako je bilo na usavršavanju. Ovako, šestoro profesora gimnazije je bilo na usavršavanju. Pored njih, dve profesorke iz osnovne škole Vuk Karadžić i jedna profesorka iz osnovne škole 8. septembar, ukupno devetoro profesora, je bilo na usavršavanju u periodu od 1. jula do 14. Dve nedelje usavršavanja u Centru za učenje stranih jezika Kavilam, ali ja sa Francuske. Što se tiče boravka tamo, mi smo izuzetno zadovoljni. Rezultati koji su se na kraju pokazali su bili izuzetno povoljni za nas, pošto naše profesore očekuje polaganje Delfa novembra meseca, postizanje nivoa B2, a imamo i dvoje novih profesora koji treba da polože nivo B1. Oni su tamo izuzetno ocenjeni. Prepodne uglavnom budu teorijska predavanja, popodne budu praktična i u razgovoru sa profesorima koji su tamo predavali našima, pošto sam ja koordinator za dvojezičnu nastavu u gimnaziji, dobio sam informaciju da su naši profesori spremni da polože nivo koji je potreban po novom zakonu da bi predavali i dobili licencu za rad u dvojezičnom odeljenju. Dvojezično odeljenje, znamo i dosta nagrada je stiglo u Pirotsku gimnaziju upravo za učenike iz ovih odeljenja, a profesori već 10 godina borave u Francuskoj. Koliko je važno da se u samoj sredini uči jezik i koliko je važno da se upravo ti neki stručni termini nauče tamo kako bi kasnije moglo da se prenesu učenicima? Izuzetno je važno. Jeste, 10 godina već više profesora iz gimnazije je odlazilo na to usavršavanje u Francuskoj, u Višiju. Bez tog usavršavanja postizanje određenog nivoa koji je potreban, pogotovo poznavanje stručne terminologije za predmete koji se predaju ovde, ne bi bilo moguće. Jeste da postoji lektor u gimnaziji Pirot koji i radi sa profesorima i učenicima, ali bez boravka tamo na licu mesta je prosto nemoguće. I zato se ja i zahvaljujem našim partnerima, gradskoj upravi i kompaniji Tiger Tires, što nam svake godine omogućavaju da budemo deo te priče i da usavršavamo naš francuski jezik. Kada ste boravili tamo, tu nisu bili samo profesori iz Srbije, bili su profesori iz gotovo svih zemalja sveta. Mi smo bili u kontaktu sa direktorom Bratislavom Krstićem, koji je takođe bio sa vama. Kakva su iskustva ostalih profesora? Pa iskustva su ogromna. Razmenjuju se, znači, svaka zemlja ima neko svoje iskustvo, neki svoj način rada i takvi susreti služi za razmenu tih iskustava. Kada su u pitanju profesori francuskog jezika, ja sam u grupi imao profesori iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Egipta, Argentine, Bolivije, iz Južne Koreje, Kine, Japana i da ne nabrajam više. I iskustva su zaista prvo upoznati nove ljude, nove kulture. Drugo, razmeniti iskustva. Pomenuo sam taj praktični deo gde svako od profesora nekad i održi po neki čas neku aktivnost vezanu za nastavu, određenu radionicu i vrši se analiza tih časova, radionica, svako iz svog ugla kaže šta je dobro, šta nije dobro, znači dobijemo otprilike sve informacije koje su potrebne da bi mi unapredili svoj rad. Ova saradnja zaista na velikom nivou uopšte sa zemljom, sa Francuskom kao zemljom. Da li postoji ta neka viša lestvica, na koji način i da li postoji zapravo mogućnost da se ova saradnja nekako poboljša, poveća s obzirom na to da ova dosadašnja saradnja daje zaista dobre rezultate? Pa mi radimo na tome i nadamo se da će to prerasti možda i na neki viši nivo, mada ovaj nivo kojim se sada bavimo i saradnju koju imamo je zaista visok, pa bismo morali da ispitamo, da imamo sve uslove koji je to viši nivo koji postoji od ovog. Mi smo prisutni na tlu Francuske, da kažem, 15. godina.
i unazad 3 godine imamo saradnju sa tim institutom za učenje stranih jezika Kavilamo, gde čak i naši učenici borave. I na naše zadovoljstvo, rezultati su zaista povoljni. Što pokazuje i ovaj ispit Delfa ovde, gde smo imali jedno 30 učenika koji su pokazali zavidni nivo, a tamo su isto u toku te radne nedelje ocenjeni, gde su profesori čak, znači, unapred, preno što su polagali ovde, bili sigurni da će oni položiti Delf B1, A2, svejedno koje nivo. Znači, radi se o stručnim ljudima koji tamo rade, koji rade sa strancima, prvenstveno, i rezultati su izuzetno povoljni, što pokazuje sve što se radi u gimnaziji. S druge strane, očekujem septembra, najkasnije oktobra, da dobijemo prestižno priznanje France Education Label. To je priznanje međunarodnog karaktera koje daje Ministarstvo spoljnih poslova i Ministarstvo prosvete Republike Francuske za sve škole u kojima se, inostrane škole u kojima se kvalitetno radi na francuskom jeziku. Na to je najavio i ambasador kada je bio u poseti Pirotskoj gimnaziji. Tako je. I sve informacije koje dolaze do nas su izuzetno pozitivne, tako da se nadamo da ćemo i tu nagradu dobiti. Od te nagrade ne postoji ništa više, znači to je neki vrhunac koji postoji kada je prosveta u pitanju. Evo, profesore, za kraj, kako ostale kolege pričaju francuski, jer ima neko koga ne razumete tamo? Kolege izuzetno dobro barataju francuskim jezikom, svi se dobro razumemo, polako se i plašim za svoj posao, šalim se. Izuzetan nivo, znači neke kolege su blizu nivoa C1, što je nivo profesora francuskog kada završi fakultet. Znači, profesor izuzetno dobro rade, kvalitetno, i ovde u Pirotu, a i tamo po ceo dan na nastavi od 8 ujutru do 5 popodne, okruženi ne Srbima, nego strancima, i moraju da pričaju na francuskom jeziku, što je još jedno jače iskustvo i za napredak i za sve ostalo. I ja sam siguran da će oni moći da ispune sve uslove ovde za rad u školi i da će napredovati sve više i više. Hvala vam najlepše. Hvala vama. Borivoje, evo, imali ste priliku da čujete kako je to bilo u Višiju i koji su neki naredni planovi profesora, ali i same gimnazije u Pirotu. Toliko za ovo uključenje, da bismo imali vremena svakako i za tvoje veoma zanimljive goste u studiju. Ja sam. Tu sam. Jesam. Profesore, jedno pitanje iz studija, kolega Borivoje Petrović pita, bilo je u toku svetskog prvenstva u fudbalu, da li u Francuskoj znaju za Zvezdu? Pa naravno da znaju za Zvezdu, kako da ne znaju. Ja sam, pored toga što promovišem Pirot i školu, promovišem i Zvezdu, ponekad obučem i neku majicu, dres, onako budem prisutan, pogotovo kada su zvezdine utakmice, a stariji meštani, boga mi, znaju ko je Zvezda. Hvala vam najljepše. Hvala vama. Evo, Boro, čuo si svakako oni koji prate društvene mreže.